Dobar dan. Juče sam predostavio jedno kinesko jelo. Harumaki, spring roll ili prolećne rolnice, koje je popularno u Srbiji, Japan i svetu. Ali nisam rekao recept. Zato danas hoću da predostavim recept za prolećne rolnice. A juče moja žena je pravila to jelo, spring roll. I zato danas ona će da predostavi recept na ovaj kanal. Ali samo glas. Ajde da pitamo nju kako je pravila. Jelena, da li možeš da kažeš kako da pravimo prolećne rolnice? Prvo treba nam jedan čajan belog luka, malo veći. I koji ćemo sitno da iseckamo i treba nam tašo kostri. Šta? Šo kostri, tašo ga. Džumbir. A džumbir. A ti ne znaš srpski. Moguće. Treba nam džumbir isto. Ne pa smo šoga. Isto toliko od prilike kao i ovaj beli luk. Isto tako iseckano sitno. To ćemo da propražimo na ulju zajedno sa iseckanim crnim lukom, mm-hmm. otprilike pola glavice, srednje glavice. Ja sam uzela list mladog luka, mm-hmm. onaj zeleni, znači deo peruške. Može da ide i prazi luk, ali bojim se da bi to možda bio malo prejak ukus. A bambusa? Bambusa nismo stavili zato što nemamo bambusa. Inače može da ide i bi trebalo da ide i izdanci bambusa, ali to ako nađete slobodno što se mene tiče. Treba da ide i njira, što je vrsta luka također, ali to ima samo u Japanu. Nema u Srbiji. Nema u Srbiji, nismo našli ni kod Kineza, tako da čini mi se da nema. Njira. Njira, jeste, ali dobro. Ako ima, ako nađete, stavite, zato što je mnogo ukusnije. I ja sam iseckala otprilike šaku šampinjona. Može neke druge pečurke, ali da ne bude previše da ne preuzme ukus. U to također stavite oko 250 grama, 250 grama svinjskog blevenog mesa. I to sve prodinstamo. U to od začina ide jedna i po kašika sosa od ostriga. To je oyster sauce i pošto je otprilike glavni sauce začin, bilo bi dobro da imate. To možete kupiti u supermarketu, mada je malo skup, ali zato mi kupujemo uvek kod Kineza. Brok 70. Jeste. Kod Kineza je jeftin. Mi smo do sada stalno koristili samo taj oyster sauce. Evo vidite, to je boca. Sve na kineskom. I možda nećete moći da pročitate ove sastojke, ali mi smo otprilike provjerili sastojke i delo je sve ok. Također, mi smo koristili do sada, tako da. I otprilike ta boca je oko 300 dinara, što je baš jeftino u poređenju sa ovim koje ćete naći u supermarketima. U to ja sam isto stavila još i dve kašičice japanskog sakea za kuvanje. To je otprilike sličan ukus kao i belo vino. Kao i belo vino i znači dve kašice i također soj biber po ukusu i vegetesan. Baši? Vegetesan stavila isto. To je to? I da, to se stavi da se zajedno prodinsta sa mesom. Također ja sam Gustin. Gustin, da, stavila sam gustin razmućen u vodi. To je da bi se malo ta smesa sjedinila, odnosno da se ne raspada kada jedete. To je po ukusu. Ako želite, stavite kašiku vode i u to razmutite kašičicu gustina. I to dok se dinsta, jel? I to je to. I sad što se tiče motanja, u Srbiji nema da se kupe kore za harumaki, odnosno za prolećne rolnice. Ja sam koristila obične kore za pitu naše,
s tim što isečem kore na kvadrate veličine 20 cm puta 20 cm otprilike. Motanje nije mnogo teško, ali da ne bih ja sad tu mnogo dužila, stavit ćemo link za recept koji ja koristim. I tamo imate slike, recept je na japanskom, pa ko voli nek izvoli, ali imate slike, tako da možete da vidite kako se mota bez razumevanja japanskog jezika. E, ba, izvara. E, samo mi reći, šta je najvažniji deo, kada pravimo prolećne nonice? Pa za mene najvažniji deo je da prodinstam sastojke, odnosno meso pre punjenja, zbog obrade. U suštini po receptu ide sirova smesa u testo, pa tek onda da se to prži. Oni prže na ulju, ja često u purerni pečem, onda premažem samo malo uljem od ozgo, ili na malo ulja pržim, ali zato onda izinstam meso pre toga, da budem sigurna. Baži, fara. A inače, šta je tvoje omiljeno japansko jelo? Neki nesto, japansko jelo. Da. Moje omiljeno japansko jelo je oden. Oden? Jeste. Jo, ne znam je šta je oden. Šta je oden? Oden je japansko kuvano jelo koje podsjeća na čorbu, ali nije poenta u čorbi, odnosno u toj tečnosti, nego u sastojcima koji se kuvaju u toj tečnosti, a to je tofu i neko razno povrće, uglavnom japansko povrće koje kod nas može i ne može da se kupi, zavisi koje. I konjak i mnogo što što ja ne mogu da objasnim, jer u Srbiji nema ništa slično. Konjak. Yes. Dobro, to ću ja da objasnim na ovom kanalu, središ put. Zato oden, samo zapamite, oden. E, fara za danas. Inače, da li ćeš opet da budeš na mom kanalu? Sumnjam. Da. Sumnjam. Da. A šta to znači? Prvi put sam čuo. Sumnjam. Sumnjam znači... Sumnjam. Utagavaši mi no jo na imi kana? Utagavaši. Jo wa tabun denai te koto. Utagavaši. Hai. Tabun denai. Baji. Hai.